A da ne bi listić išao sa strane, oni sam pogledaj, stično, da upamtite. I onda uzmete lepo od mame, ukradete, ali najbolje da tražite neki stari unihop. I onda ovako stavite unutra. I evo sad će teta, kako se beše ime? Teta Zlata, ima lepo ime. Teta Zlata, lepo to. Evo ide u mame, njena drugarica. Rumena. I to tako ide redom, pa će sad da se uzme neka druga travica, neki drugi listić, evo je Nana, na primjer, pa onda evo i ovo je lepica. E, i tako puno, ovaj ja. Može i detelina. Jeste. Nismo pronašli detelinu. Evo je detelina. Jeste. I opet stavimo na jaje. I onda uvežemo ovako u tu neku, mama nam da neku čarapicu. I možemo i naš neki unihop. Ide redom to. Stavljamo u sud i kuvamo. I to ti se one da nam kažu, ja to kao sad malo žuvim. Devojčica, vam je Maja.